Pa ja sam vrlo zadovoljan ovim što sam video. Dakle, negde 3 godine smo uložili vremena, napora i truda da ovo postrojenje za sekundarnu separaciju počne da funkcioniše. Od izgradnje građevinskog objekta i građevinskih radova do same instalacije samog postrojenja. I kao što ste vi rekli, bio je jedan probni rad, sada je postrojenje počelo da funkcioniše. Ono što sam ja video je, da kažem, zadovoljavajuće. Dakle, izdvaja se od đubreta, koje bi inače završilo na deponiji, izdvaja se metal, izdvaja se papir, izdvaja se tekstil, izdvaja se plastika. Ta sekundarna sirovina ide dalje u obradu i u prodaju u dalji lanac reciklažne industrije. Tako da smo mi na ovaj način dobili više pozitivnih efekata. Prvi pozitivni efekat je smanjujemo đubre koje deponujemo i na taj način štedimo deponiju koja će duže trajati. Drugi pozitivan efekat je što od nečega što ljudi bacaju, mi pravimo novac. Ovde će biti zaposleno 9 radnika, što isto nije bez, onako da kažem, i to je korisno. To je dodatna korist. Ovo postrojenje je samoodrživo, dakle zarađuje i za te radnike, a rekao sam što je posebna korist. I ono što je još bitnije, idemo korak dalje ka promovisanju cirkularne ekonomije, dakle kružne ekonomije, idemo u postupak primarne separacije, to ćemo raditi zajedno sa komunalcem i deponija, podelit ćemo ljudima kante, pokušat ćemo da ih edukujemo, dakle da razvrstavaju otpad, da bi ovde sekundarna separacija bila što je moguće efikasnija. Zatim idemo u projekat kompostane, koja je vredna 3,5 miliona eura, gde ćemo biorazgradivi otpad da pretvaramo dodatno u biođubrivo, što ćemo naravno i koristiti u komunalcu, ali će vratno možda služiti i za prodaju na tržištu đubriva, a time ćemo još više uštediti našu deponiju, dakle još više ćemo produžiti životni vek deponije. Idemo i u treći ciklus projekta, to je širenje deponije na novu ćeliju, za to nam je potrebno negde oko 2,5 miliona eura i tih 3,5 i 2,5 su već poprilično dogovoreni što se tiče finansiranja, to bi trebali da finansiramo preko ministarstva. Samo postrojenje za sekundarnu separaciju, moram da se zahvalim zvaničnom ministarstvu za ekologiju, oni su dali gradu Pirot, odnosno regionalnoj deponiji, 164 miliona dinara, mi smo sa naše strane uložili negde još 100, dakle ovo vredi nešto više od 2 miliona eura i tek će se doprinos ovoga videti u budućnosti. I naravno razvijamo i razne druge projekte, želimo da uradimo i jedan mali reciklažni centar za građevinski otpad. Namera nam je da u budućnosti niko ne može da dobije građevinsku dozvolu ako nema ugovor sa deponijom gde će otpad od građevinskih radova da deponuje, da sprečimo jednostavno ono što sada imamo, da duž reke, na raznim drugim mestima ljudi bacaju građevinski otpad. To naravno nije dozvoljeno, sa druge strane donekle mi njih shvatamo jer nemamo uređeni sistem, to ćemo takođe pokušati da uredimo. U ovoj godini očekujem da i regionalna deponija, i komunalac, i vodovod idu još korak dalje da pravimo solarnu energanu. Želimo da, dakle, što je moguće više radimo na uštedi, da budemo nezavisniji. Ovde će se praviti solarna elektrana od 150 kW i to je, ajde da kažem, možda malo i nekonvencionalno svemir u odnosu na ono što smo počeli pre 10 godina kada smo počeli da gradimo jednu jamu gde bi smeštali otpad. Sada, kao što vidite, primarna separacija, sekundarna separacija, kompostana, reciklažni centar za građevinski otpad, postrojenje za sekundarnu separaciju, dakle to je svemir u odnosu na ono što smo nekad počeli i u odnosu na ono što 90% opština u Srbiji nažalost i dalje radi, samo deponuje otpad.